pobogu, koliko 15 godini, to je veke jubilej, koliko albuma imate za Pa ove vas godine veke? mi sad slavimo 15. rođendan pa i znam ja kad cele da dođem, godine. ja znam kad da dođem. Cijele godine slavimo i turneja jeste počela. Znači prvo smo u stvari godinu počele novim albumom kako je izašao u februaru. I Dnevnik duše, tu i nove pesme koje smo sve izdale, pa je prvi koncert bio u Beogradu, pa smo imale turneju u Makedoniji, tako da evo sad na jesen je bio koncert u Novom Sadu, idemo sad i za Ljubljanu i tako. Tako da 15. rođendan, evo, prošlo je, ne znam, brojale smo, to je nekih 7, 8, ovo je sad 8. album. Da. Koji je jako puno pesama, mnogo koncerata, puno putovanja, avantura. Svirale smo od Njujorka preko koncerata u Parizu na Seni, u avionu na 10.000 metara. U manastiru. U avionu? U avionu smo imali koncert na 10.000 metara, tako je. Da, u okviru festivala bile smo pozvane da, u stvari, putnici koji su dolazili, da ih uveseljavamo. I to je negde i naš neki početak 2010. godine bio, ali... Kako avion leti i vi pevate? Da, u avionu, avion je leteo i... Mikrofon smo uzeli od stjuardese i... Stvarno? Tako je. I pošto je isto tako, zvuk u avionu je jako čudan, pošto je zademfovan zvuk, onda smo išli od reda do reda. Svirale, ja sam imala gitaru sa kaišem i svirale smo tako, a cure su pevale na onaj mikrofon od stjuardese. Pa dobro, kako ideš sa gitara, valjda? Tako sam, ovako sam išla. Ovako, okrene se malo na jednu stranu, jer zvuk koji se širi nevjerovatno. Nije bilo zvučenja, sve je bilo akustično. Bilo turbulencije. Rekao je pilot, samo nemojte prelaziti svi na jednu stranu. U jednom momentu je kapetan došao i mi smo svi bili u fazonu šta se dešava, ko je ovo autopilot ili šta se dešava. Bilo je neobično, ali jako interesantno. A koliko vreme je trajalo to? Koliko ste letali? Odsvirali smo par pesama, smo mi svirale. Beograd-London? Da, Beograd-London. Beograd-London. Da. To je bilo i na vestima tada. Bila je i modna revija, mi smo bili kao muzički deo da dočekamo. Bilo je tada to i na vestima te godine. Svašta smo. Da. Imali smo koncert Plovile Senom u Parizu na brodu baš. To je onako evrovizijski, kako se kaže, olimpijski Celine Dion. Jeste, u manastiru, u vrtiću, u staračkom domu je bio koncert. To su neverovatne emocije. I mi smo bile odlučile da ako ljudi ne mogu možda da dođu do nas, da idemo mi do njih. Svirale smo u bolnici. Bilo je u parlamentu u Briselu smo, bili su dani Vojvodine i ništa, pištale smo tamo na onom ulazu od nakite, od svega mi sa našim kostimima. Skenirali su nas. Da, i mi smo predstavljali u stvari kulturu Vojvodine, mi smo bili izabrane kao muzička grupa i pitale smo se kako, kad su to sve ozbiljni ljudi, kako ćemo ih pritom stranci. Pevale smo na 7 jezika. I uspele smo da ih uveselimo i onda smo tu dobili vetar u leđu, u stvari da ne postoji čovek koji ne možemo raznežiti, ne možemo pridobiti njegovu dušu. Pa ne postoji. Iako možda pevamo na našem jeziku, ali jezik muzike se razume. I to su nam oni potvrdili. Ama peti na makedonski? Naravno. Bjevte na Makfest? Naravno. Jovano. Da, volimo, evo sad, ja ovako da kažem, jer ja to stvarno često spominjem, ja obožavam da dođem u Makedoniju. I Makedonci. I to cure to znaju, nekako mislim da duša nam je makedonska, mislim da imamo jako tu neku sličnost. Ja kažem da narod koji u svom jeziku toliko puta kaže srce i duša, kad pričate, to je jedan fenomenalan narod i to su Makedonci. Malku moli, malku laži, rozi kupi, šega kaži, ćuti pukni, ako treba ne i priznavaj. Malku moli, malku laži, rozi kupi, šega kaži, ćuti pukni, ako treba ne i priznavaj. Nedavno smo bile u Dubaju, to smo pričale u makedonskom restoranu. U Dubaju u makedonski restoran? Tako je. Imali smo koncert. Da, imali smo koncert i stvarno je bilo fenomenalno jer su svi ljudi ex-ju se sastali.
hrana je fenomen. Ja uvek kažem, kad je Hrana. Makedonija, Ja i ti smo kad je Makedonija Hrana u je pitanju, fenomen. ja sam na dijeti 3 dana, jer ja znam to su ovolike porcije i ono, da se jede, da se pije, to nemoj da odbiješ. Tako je bilo u Dubaju, predivni ljudi koji su tamo, interesantno, jedan orkestar tamburaški koji je isto bio makedonski tamo, gde smo mi imali dupli koncert. Mi kad smo sišli iz bine, sve je bilo super, oni krenuli da sviraju, mi daj, ajde opet da pevamo, da sviramo, jedno fenomenalno veče je bilo. Tako da ti ljudi koji su udaljeni od svoje kuće, koji su u dijaspori, u gradovima, oni su jako željni i vezani su. Jer muzika nas veže, ta hrana nas veže, ljudi koji su naši mentalitet, koji su bili tamo, vidi se da su željni i da progovore i naš jezik i to je stvarno predivno da mi kroz muziku možemo da donesemo makar dašak Makedonije, Srbije, svih zemalja sa Balkana. To je Jugoslavija. Cijela Jugoslavija u Dubaju. Ono što bih ja zaključila, svuda smo putovali sa svetom, nije da sam sad kod kuće je najlepše, ali mi ne shvatamo koje blago mi imamo. I muziku, i klimu, i sunce, i za Makedoniju je vezano. I hranu. I samim tim i hranu, jer oni imaju tamo problemi sa vodom. Vi pijaću vodu isključivo flaširanu, vi nemate, oni generalno imaju problem jer je grad nikao na pustinji. Znači, šta mi to posjedujemo stvarno od jednog prirodnog blaga gde vi možete da prošetate i još jedna stvar, hajde da se nađemo, hajmo za 15 minuta na kafu, to tamo ne postoji. Miris mladog vina, prođoše detinjstva dani, kad smo bili pudaljina, sad u sebe zagledani. Ali jedne oči bajne uspele su da me vrate u te neke stare dane i u neke divne sate. Evo sad završavamo album tradicionalnih pesama koji radimo zajedno sa Aleksandrom Sofronijevićem. Da. Tradicionalni srpski? Pa da. Tako je da smo se mi negde više skoncentrisale na Vojvodinu, mada ima nekih pesama koje nisu iz ovog podneblja, gde već neke pesme izvodimo, kao što je recimo... U Bećarskom bloku, 3 metara Somota, evo Banke Cigane moj, Moja mala nema mane i tako dalje. I bit će tu još neke pesme, neke i naše pesme. Ali htjeli smo da napravimo jedan album kako bi to izgledalo da dođete recimo na jedan salaš u Novi Sad ili okolini Novog Sada i da slušate nas i da neke pesme koje su onako tradicionalno mi im damo pečat, pošto su ljudi svakako navikli od nas određene obrade i mi radimo svakako obrade, ali evo sada radimo obrade tradicionalnih pesama. To sakav da prašam. Ние фрајле го знаеме како еден вид кабаре стил музика. Би менувале нешто сега ова со Ацо Софрониевиќ е некое ново искуство или како ќе да изгледа тоа? Pa drugačiji su aranžmani. Mi volimo da se igramo, mi volimo da sarađujemo sa različitim umetnicima i čak možda malo zvuči i na jazz, pop aranžmani i tako dalje. U stvari, da, cilj je bio, naravno, on je tu i sa harmonikom i muzičari koji su to odsvirali drugačije. On inače ima svoj studio i produkciju. Pa je pod okriljem njegovog studija će da izađe album. Međutim, da se mlađe generacije ne poznaju te stare pesme. I Aca je isto neko ko jako gaji tradiciju, ko je apsolutno pobornik toga da se sačuva. To je jedno nacionalno blago, gde vi mlađe generacije ne možete da, oni čak ne znaju ni za Beatlese, ne znaju ni za Tinu Turner, ne znaju za naše pevače koji su Zvonko Bogdan, naravno to su legende. A to je identitet jedna država. Tako da, ako mi možemo nekim modernim aranžmanom da sačuvamo, jer to je trajni zapis. Apsolutno. To je trajni zapis koji sada mi, čak i njima, neke pesme koje su nama bake pevale. I mislim da je to muzička genetika koja treba da se prenese na mlađe generacije da vide
da se samo upakovano u drugom ruhu da bi bilo njima prijemčivo i da oni kažu eto kakve su pesme bile, prosto da to nasleđe postoji. Tako da saradnja sa Acom je i to donela da se zajednički na neki način potrudimo da to dođe do publike i da na taj način sačuvamo. Колку ви недостасува панонски бор? Falit ćeš stari da se poprave stvari tvojom pesmom kad se zavrlja. Sve će dođoške plakati, a ti ćeš im satkati refren iz nedara. Šaco, braco, što odlaziš sada, to uopšte nije tvoj fat. Gledaj nas od gore, znaš da svi te vole, a ti nama drži strah. Odlazi cirkus iz našeg lepog grada, zar ovo je poslednji put? Na sceni beše i sreće i jada, ma znamo da nisi ljud. Šaco, braco, što odlaziš sada, znaš da ne volem temu. I svetlosnim tračkom pitaj Vasula Daškog kako da popijemo taj bol. Još jedan čardaš za kraj, al nisu suze za to. Ti bi to rekao, znam, mada se tuge manemo. Pa dobro promešaj štir, baci nam karte na sto. Zavrti taj ring i špil, pesmom da život slavimo. Pa jako, jako, da. Evo, to je možda pravo pitanje za mene. Pa jako, ja nekako evo i dalje ne mogu to da, nekako teško sam prihvatila tu vest. Si te teško je prihvatila? Ja sam jako teško to prihvatila i dalje mi je nemoguće, jer ja nekako kad uključim televizor ili kada slušam pesmu na radiju, on je za mene nekako kad mu čujem glas kao da je tu negde i kao da ću otići na još jedan koncert, recimo u Sava centar ili otići u Lisinski ili negde ga slušati preko leta ili u Skoplje ili u nekoj areni i meni je to jednostavno samo kad mu čujem glas kao da je tu. Tako da čovjek koji je stvarno ostavio veliki pečat generalno za muziku i na sve nas, i u našem odrastanju, i u muzičkom izrazu, u pesništvu, i deo je generacijski je deo. Evo možda najbolje koliko je to bitno bilo kada je došla vest da je Balašević otišao, mama me nazvala i onda smo plakale preko telefona, ćutale smo obe i samo je rekla Nevena kao da nam je otišao neko iz kuće, iz porodice. Kao da, ali to jeste, on je bio deo naše porodice, kako? Mi smo njega slušali dok smo odrastali, dok sam ja učila da sviram gitaru, dok je, kaže mama, dok sam ja kuvala, pa ste se vi igrali. On je stalno bio tu prisutan. Bila je ona postojala kaseta, pa dve. Jedno je bilo sa pričama, a drugo sa koncertima. I onda je ona to stalno nama puštala. Mi smo slušali i te njegove priče koje su bile... Pa i prve pesme na gitari. Prve pesme na gitari koje sam ja naučila da sviram gitaru. Bile su pesme od Balaševića. U kući su stajale i njegove knjige sa poezijom, gde prvo nam je naravno mama čitala, a posle toga smo i mi same. I mi smo jednostavno odrasle na tome prve ljubavi, odlasci, raskidi, plačemo na fakultetu, ja sa mojom drugaricom ovdje u Novom Sadu raskidi, slušamo Balaševića, plačemo i ona i ja raskidule doma sa momkom. I tako da je to, jako su velike te emocije bile, da ne kažem da smo se recimo, moja ta drugarica koje smo bile veliki fanovi, koncerti koji su bili u okolinu Novog Sada i išle smo svuda i slušale ga. I tako da, mislim, nisam ja jedina, to je more ljudi sa ovih prostora. Tako je, da. I ne samo ovih prostora, nego svuda gde god poznaju njegovu muziku
I divno je koliko je on u stvari približio i ovaj grad. Svako ko je slušao njegovu muziku tačno je znao da se koja ulica nalazi, kakva hrana se ovde jela, šta se dešava ovde u ovom Novom Sadu. Drvo zna, sve zna. Tako je. Tako da je to divno. Mi smo odrasle na tome i način na koji, eto, i ja sviram gitaru i na koji način i pišemo i stvaramo negde smo odrasle i na njegovoj muzici, ne kažem, i na muzici i Zvonka Bogdana i nekih tradicionalnih pesama i mislim da se to čuje negde. I ta violina i sve to. Zašto? Zato što, evo, na ovom podneblju smo i slušale tu muziku i jele tu hranu i tako. Koja je tajната na uspehот na Frajle? Možete da definirate? Pa tajna uspeha je što mi volimo, mi živimo muziku, mi živimo ono što prezentujemo. Pošto se u posljednje vreme i bavimo pedagoškim radom i želimo svoje iskustvo i znanje da prenesemo na ljude i na mlade ljude. Ja sam imala pitanje, kada sam pitala zašto želite da se bavite muzikom. Neko je rekao zbog popularnosti, neko je rekao želim da budem, želim da zaradim novac, želim da ovo. Ili obožavam muziku. To je ono, jer vi kada dođete kući mrtvi, umorni, od koncerata, od svega jako umorni, vi ste presrećni, jer ste preneli poruku. Možete zamisliti osjećaj kada imate, uveselite nekoga, kada mu stavite osmeh na lice. Iako su možda publika došla na nekom svojim mislima, nama je stvarno stalo da svaki čovek izađe iz sale sa osmehom. Stvarno, i svaki čovek nam je u karijeri bio bitan. Da se tako ophodimo. Mislim da je to tajna i dan danas i tajna postojanja. 15 godina to nije malo, jer nisu nam predviđali toliko dugo, jer kao ženski bend. Međutim, tajna svakog uspeha je da stvarno volite to. Ma ima da traje Frajle. Imate dobijeno mnogo nagrada. Imate MTV nagradu dobijeno, tako? Jeste. Znači tije nagrade? Pa da, imamo. Dobile smo MTV nagradu za spotove Fina i Pare vole me. Imamo Zlatnu bubamaru. Da, Zlatnu bubamaru, da. Imamo Galeba iz svih zemalja, imamo nagrade. Imate Oskar i... Tako, imamo nagradu za doprinos u muzici, to su nam baš dodali povelju za autentičnost i doprinos u muzici, kao i žene lideri. To je jedna poslovna nagrada za brend, vođenje brenda, što je nama jako drago, ali najlepša je nagrada publike, da vi posle 15 godina u stvari imate pune sale i mislim da je to... Dobro, divno je kada svaka priznanja su divna i od kolega, od novinara, od određenih kuća i tako dalje. I mislim da to jeste divno dobiti jedno priznanje posle nekog rada. I negde to jeste znači, ali slažem se sa Jelenom, bez obzira na tu neku nagradu, na nagrade koje smo dobili, ipak je najveće priznanje publika i koja je tu sve ove godine koja nas prati. I njima stvarno veliko hvala. Gde god da odemo, oni su tu, prate naš rad, vole našu muziku i to je uvek i nama vetar u leđa za sve ono dalje što mi radimo. I mi kažemo onako jako skromno da imamo najdivniju publiku na svijetu. Tako je. Nevena сега пишува книга, Jelena ti završi sa knjigата, така? Ja sam završila knjigu, pa mi sada posle 15 godina imamo razne projekte. I pretpostavljam to je ono što se slučilo ovo pozadina. Knjigata. Tako je. Jeste, kako sam postala frajla. Tako da uskoro će biti tiraž koji će se naći i u prodaji, pošto je prvi tiraž rasprodat. Da? Bravo. Da, pišemo, stvaramo, radimo i za pesme i za druge izvođače. Evo, kao što sam rekla, bavimo se i pedagoškim radom. Mislim da je sada i vreme da prenesemo ljudima upravo to. Šta se dešava iza kulisa, da nauče da nije ovaj posao samo lepi smo, nasmejani. Kako postati, kako opstati u svemu tome i posle, nakon 15 godina, kako održati. Možda je lakše postati nego opstati. Radili smo i dokumentarce. To sad kad da prašam. Ima dokumentaren film za Frajle? Da, uradile smo 2021. baš izašao, to jest na festivalima je bio dokumentarac o nama. Jelena je sad uradila jedan dokumentarni film. Koji je dobio nagradu u Hollywoodu.
Tako je, Hvala. da. Tako da, eto, bavimo se stvarno... Predstava koja je sada Musical, trenutno pozorišna predstava po Jeleninoj knjizi Kako sam postala frajla, a mi smo sad napravile predstavu Kako sam ostala frajla, gde nas glume nas 3 glumice. Aha. I pričaju baš tu priču, ono što smo pričali, šta se dešava iza kulisa. To verujem da je ljudima jako interesantno šta se ono iza dešava. One glume nas 3 i pričaju sve dogodovštine sa putovanja i jako jedna duhovita i urnebesna komedija 3 novosadske glumice koje malo i liče na nas. To su Višnja Obradović, Slavica Ljujić i Sidora Vlček. I predstava se baš tako zove Kako sam postala frajla. Scenario, to jest rađeno po Jeleninoj knjizi su, da, anegdote. Ali Nevena je producent. Ja sam producent. Bravo. Da. Znači to ima i muzika. Tako je, tako je. Znači sa našom muzikom ispričane su anegdote, igraće se u Makedoniji, isto tako. Naravno, već je bila premijera i u Novom Sadu, Beogradu, u Sarajevu i nekim drugim gradovima. Tako da će publika moći da vidi i taj jedan deo isto tako. A ovo za Hollywood šta je bilo? Dokumentarni film od iste rediteljke Aleksandra Švonja Za Frajli ili za... koja je snimila i film za Frajle, ali ovo je poseban projekat. Da, gde sam ja radila muziku i specijalne efekte i pričala neku svoju životnu priču. To je dokumentarac 12 minuta. Ima to na YouTube ili? Biće uskoro, još uvek je u selekcijama svetskih festivala, tako da je to stvarno jedan veliki uspeh. Zadeobe i seobe, samo nam je nebo granica. A mebo, sestro, što je gore, to je bolje, pure baruta i varnica. Ko se bije, taj se voli, tako su nas stari učili. Majmune, brate, nije ljubav što ne voli, izabrani su odlučili. Zbog nekog se zvezde rode, a zbog nekog drugog padaju. To srce bira, mali korak do slobode, veći nego pola svemira. Život se kreni. Jelena, Nevena, нещо забравихме да кажем сигурно. Видите, имате за 15 години и за следниве 15 години имаме много. Така Сале Певац го забравихме, не ли? Kako smo naravno, pošto sarađujemo sa umetnicima, veliki pozdrav evo i za njega, naravno za makedonskog umetnika. Rana je njegova pesma, ja sam jedan od autora, tako da i na sledeću pesmu jedva ga čekamo. Bili smo i na live nastupu njegovom. Sjajne umetnike imate, evo jedan veliki pozdrav za Makedonce. Jedva čekamo da dođemo kod vas u Makedoniju, tako da se vidimo i tamo. Biće naravno na proleće neke nove pesme, neki festivali i tako da ćemo se... Festivali, da? Da, tako da ćemo se družiti i slušati. Na Eurovizija? Nije u pitanju Eurovizija, ali biće tokom sledeće godine i nešto novo, pa ćemo svakako biti u kontaktu. I dođite u Novi Sad. To се, како Нови Сад е неверојатен град. Многу ми беше драго Ćao, што бевте дел од овој серијал Мојот пат до успехот. Продолжите и понатаму со исто темпо, секако се гледаме во Скопје. Благодарам за она што не пречекавте во Нови Сад, да се чувствуваме баш како да сме дома. Dođite nam uvek, Секако. I mi ćemo isto doći u Skopje. Благодарам. Zbog nekog drugog padaju, to srce bira. Mali korak do slobode, veći nego pola svemira.